Niko ne potencira grudi. Mi se bavimo samo zadnjicom. A dobro, to je trend u zadnjih 10 godina da su nekako zadnjica je na izražaju. Ali ja tu nekako vidim neke homoseksualne tendencije. A misliš? Apsolutno. Apsolutno. Zato što to prikazivanje zadnjice je jako povezano sa analnim seksom. O kome se non stop priča. Znaš kako, analni seks je zapravo pušenje 21. veka. Kako to misliš? U 20. veku tabu tema je bio oralni seks. Više nije. Više nije. To je sad, to te prevaziđeno. E, u 21. veku oralni seks je zamenio analni seks. Evo ja prva kažem.